Upravo smo bez zgrade kulturnog centra u Šapcu, na prvom spratu gde su smeštene prostorije Kancelarije za mlade grada Šapca. Ne postoji nikakva tabla ili natpis koja bi ukazivala na to da se ovde nalazi kancelarija. Hajde sada da čujemo šta mladi Šapčani misle o tome, to jest da li znaju gde se nalazi Kancelarija za mlade i što je još važnije, da li znaju za neki projekat koji je Kancelarija realizovala. A da li znaš neku konkretnu aktivnost? Da li znaš neki projekat koji je realizovala? Ne, ništa. Ne znam, mislim da se da oni malo informišu ljude o svojim akcijama i da bi to trebalo da se više razglasi po gradu. Ja sam član društva Omladinski kišobran i mislim da jako, postojimo već 2 godine, da jako dobro radimo to što radimo. I jeste tako. Znači, možda bi oni trebali da se uključe i da se priključe nama. To je moje mišljenje. Hvala. Nalazi se kod poznatog kafića Life ili ti kod sadašnjeg ofisa. Gospodar Jermova, ne znam tačno koji broj, znam često tamo, njihov sam član. Dobro, a koja je najznačajniji projekat koji je organizovao, da li znaš neki? Najznačajniji? Pa po meni, to jest po mom mišljenju, mislim da je Noć muzeja. Kancelarija za mlade se nalazi u kulturnom centru, a od akcije koje su oni radili, stvarno ne znam nijedno. Da, ali znaš gde su prostorije kancelarije za mlade? Ne znam. Ne znaš gde? Ne znam. A da li znaš neki konkretan projekat da organizovala? Ne. Da. Da li znaš ti gde? Ne. A neki projekat koji je organizovala? U kulturnom centru. A da li znaš neki projekat koji je organizovala? Ne. Da, u domu. Ti si znala za to ili... Da. A da li znate neku konkretnu akciju ili projekat koji je organizovala kancelarija? Pa ne. Ne baš.